U kabinetu predsednika opštine potpisan je ugovor o dodeli bespovratne pomoći za kupovinu 6 seoskih kuća sa okućnicom za izbegla lica na teritoriji opštine Opovo, kojima se regulišu međusobna prava, obaveze i odgovornosti ugovorenih strana u postupku dodele pomoći korisniku za poboljšanje uslova stanovanja kroz kupovinu seoskih kuća sa okućnicom i kroz dodelu pomoći u vidu građevinskog materijala za popravku ili adaptaciju predmetnih kuća, 9.500 evra za kupovinu i 1.500 evra za adaptaciju predmetne kuće. Komesarijat za izbeglice, JUP, Istraživanje i razvoj Beograd i opština Opovo zaključili su ugovor o grantu u okviru regionalnog stambenog programa Projekat 4 o saradnji na realizaciji dodele pomoći namenjene poboljšanju uslova stanovanja izbeglih lica kupovinom seoske kuće sa okućnicom, kojim je opštini Opovo dodeljen iznos od 121.000 evra. Iznos od 55.000 evra podeljen je 2017. godine za kupovinu 5 seoskih kuća, a danas su potpisani ugovori za otkup još 6 seoskih kuća u iznosu 66.000 evra. Svaki od korisnika dobija po 11.000 evra i dobijena sredstva su bespovratna. Predsednik opštine dr. Zoran Tasić je istakao važnost i značaj ovakve prakse, kao i zalaganje lokalne samouprave da se pomogne izbeglim porodicama. Znam da niste ovde zato što ste vi to hteli, nego da su u pitanju nesrećne okolnosti i naša dužnost je da vam pomognemo. Ako smo vam bar malo život učinili lakšim, smatram da smo uspeli u toj nameri, a u meni i lokalnoj samoupravi uvek ćete imati nekog kome se možete obratiti u vezi vaših životnih problema, poručio je predsednik opštine prilikom potpisivanja ugovora. Korisnici ove donacije nisu krili radost i zadovoljstvo jer su konačno nakon više decenija rešili svoja stambena pitanja. Znači mi mnogo. Nakon 20 i nekoliko godina da sam dočekala da imam svoj krov nad glavom. Zahvalam se predsedniku opštine, zahvalam se Neši, Ivanki i prodavcima koji su imali strpljenja da čekaju. Ponavljam ponovo, zahvaljujem opštini Opovo što je uspjela to da riješi. Tu donaciju, to je moje životno pitanje i prodavcu koji... Nas dvoje smo nakon dugo čekanja, 26 punih godina, dočekali ovaj dan. Ovo je moje prvo ponovno rođenje i zahvaljujem se Crvenom krstu, zahvaljujem se ljudima koji su me čekali ovo da riješim, zahvaljujem se predsjedniku opštine, zahvaljujem se svakome što nam je pomogao. Poverenik za izbeglice opštine Opovo Ivanka Petru istakla je praksu dobre saradnje lokalne samouprave i resornih institucija koje sprovode ove programe. Pa ovo je još jedan od vidova jako dobre saradnje između Komesarijata, UNHCR-a, OEPS-a, jedinice za upravljanje projektima i naše opštine. Znači, danas smo se okupili da potpišemo ugovore o donaciji za još 6 kuća koje su ujedno i nastavak projekta koji smo počeli 2017. godine. Želela bih pre svega da se zahvalim svim prodavcima koji su imali strpljenja i volje i čekali skoro godinu dana, ali evo sve se završilo dobro, znači svi korisnici će biti useljeni u svoje nove kuće i želim da napomenem samo da se tu ne zaustavljamo, nego da nastavljamo sredstva za otkup još 2 seoske kuće su već obezbeđena i lokalna samouprava je dobila. Znači, to su budžetska sredstva od Republike Srbije i nastavljamo i dalje. Regionalni stambeni program Republike Srbije sprovodi se uz podršku OEPS-a, UNHCR-a, a finansiran je sredstvima Evropske unije, koja je najveći donator, zatim Sjedinjenih Američkih Država, Nemačke, Italije, Norveške, Švajcarske, Danske, Turske, Luksemburga, Kipra, Rumunije, Češke, Slovačke i Mađarske.